Gospodja se ušivala. Ti malo malo lepo osmijela. Nina, ušla je tvoja bivša drugarica Ana Korać. Tvoja reakcija je pomalo onako, čini se, panična bila. Uplašena. Uplašena si bila u trenutku kad si je videla. Pa eto, ako možeš samo da kažeš kako ti se čini njen ulazak uopšte u reality. Kako ćete da se slažete u narednom? I evo, imamo odmah nastavak pitanja Isidora. Pošto se tiče iste teme, ja bi samo malo konkretnije Minu pitala da li bi mogla sada da kažeš kakvo mišljenje imaš Ani Korać i da li stojiš iza onoga što si rekla o njoj dok ona nije bila u reality. Prvo, iznenadjela sam se da je, pošto je ona ušla u reality, ali pričala sam sa Nemanjom pre neki dan da ću ući u narednom periodu, ali nisam baš mislila da ću ući večeras, iskreno zatečena sam. Da, i dalje stojim iza toga sve što sam rekla i to. I da li ćemo ja i one pričati ovdje ili ne, ona je već sama na ulazu rekla da nećemo i tako da mislim da je sve jasno. Hvala. Ja bih samo te pitala konkretno iza čega stoje što si rekla o njoj, ako bi mogla da kažeš sada. Ne, ja sam bila rekla tad i to je to. A ti si bila rekla tad. Dobro, pretpostavljam da je Ana čula za to, pa bi ja sad pitala nju da prokomentariš ovo što si sada rekla. Ana. Ana. E, dobro večer. Dobro večer. Krv ti jebem, što je ovo? Što je ovo, majka moja? Što je ovo, vidim Matala kako je gleda. Kako je Matala, Amerika, gotova? Matala će drugu rupu polovići. Osjećaj bez pitanja za mene sljedeće. Ne, ne gleda Matala, nigdje. Momci, hvala. Ja stojim iza toga što sam rekla da neću da se družim kako se zove sa Minom, jer ako mi je neko bio prijatelj i tako da priča neke neistine i gluposti o meni, ja sa kim sam ja prethodno bila dobra i da priča nepovezane stvari, onda nema potrebe da budem sa nekim okej odnosima i to je to. Ja bih samo da se nadovežem, Ana, kad si već tu. Ti si rekla da niste bile mnogo bliske ranije, da niste bile nešto pretvarano bliske prijateljice. Da, bile najbolje drugarice, bila smo. Ali ste živjela zajedno, tako? Da, bile smo tu, kako se zove, nekih, ne znam, nija mesečak dana. I onda ja ne volim kada me neko povredi, ako je prema ja toj osobi budem čovek i ispadnem, kako se zove, i više nego što treba bolji čovek, a on meni vrati tako, eto, bez veze, nekim glupostima, to me povredi, ili, ne znam, povredi neke koje ja volim ljude, onda nema potrebe da pričamo dalje. A da li te Mina povredila pre ovog što je pričala u realitiju ili je ovo prvi put da te povredila? Ne razgapam je put, nisam te razumila. Da te prvi put povredila u realitiju? Ne, posle realitija, kad je počela da priča jednom tako neke, ne kažem pre realitija, nego pričam u realitiju, kako se zove, tokom njenom boravka. A šta sam rekla ja u realitiju? Ustani. Ne, rekla si kako se zove za, ne znam, za mene i još neke tu meni bliske osobe. Nisam uopšte tebe spominjala u realitiju, nego pre realitije i to znaš kad sam spomenula u profilu. Da, u profilu. Ne kažem ti to za profil. Ne, samo kažem za profil, a u realitiju te nisam spominjala, sem što sam znala da ćeš ući, samo nisam znala koji je to tačno. Ne, u realitiju si nešto rekla, nešto nepovezano kad si pričala sa jednim doćim gospodinom. Samo trenutak. Da li može Milan Milošević da ustane i da kaže u kom kontekstu je Mina pomenula, pošto je sa njim razgovarala, u kom kontekstu je pomenula Anu? Milane? Večeras ili pre? Ne, kad ste pričali, pomenula je nekoliko devojaka i pomenula je Ana Korać se bavi. Jeste, da, znam ja. Dakle, da čujemo Milane od tebe, s obzirom da ste vas dvoje tada razgovarali. Jeste, ona je rekla da li ja znam zašto, da li će ući Ana Korać i ja kažem... Da, slušala sam to na to. Da, ona je čula, ja sam rekao da je brat u komi, da ja imam tu informaciju. Da, nešto smo pričali. I ona kaže, bile smo cimerke i rekla je da se Ana bavi... Da, i ti si pitao kao čime se još ove poznate ličnosti bave, kao koje su to devojke i ona je nabrojala tu. Nabrojala je tebe da se baviš prostitucijom. Ne znam šta je to god znači, ja i još neke... Ali to je izašlo ljudi u eter, ne mogu ja sad reći da nije rečeno kad je rekla. Da, samo ne znam, evo sad te lično pitam, da li si ti igra? Ne sjećam se toga, ali kad si ti rekla to? Evo, pitam ti devojka. Ne, kad si ti rekla? Pa ima možda jedno mesec dana, nisi tad bila. Ali čula je Sanja, evo Sanja zna, ne, ja ne izmišljam ništa. Ne, pa postoji snimak na YouTube-u i ja moram da kažem da se Minina mama javno izvinjavala svim tim devojkama. Tako je.
Čuti! Minina mama me pozvala istog, kako se zove, sutradan. I izvinjavala mi se i rekla kao da stvarno ne zna šta Mina priča i da zna da smo mi Minu vodile kući i da smo joj bile pomoć u svakom trenutku, što i Mina zna. I kao da se izvinjava i kad se izvinjava za sve što je ona rekla, jer to stvarno nema veze sa vezom. Ono si pričala prva slova, pa sve onda se... I to izašlo u novinama. Mene zamolila da po imence se izvine u Mininu ime svakoj devojci koju je pomenula. Bilo ih je, čini mi se, pet ili šest. Pet. Da, samo ne želim da se ove kako se zove. Sam stoni. Kad ja za vas kažem da ste prostitutke, vi skaču. Ja volim prosti. Evo, niko nije pitao. Ne, hajde čujemo Minu, pošto je Dario sada Milan osvežio Mina. Ali mi ne čujemo, dušite ništa. Ma ja čajte malo. Ne, ne, ja sam njih, nego inače. Prostitutke vole. Miljane, Mićo, ja se izvinjavam, ali pitanje je bilo upućeno Mini i Ani. Tako da ako možemo njih da čujemo. Mina, da li ti je sada Milan osvežio pamćenje? Ne, nije, ali ako sam, mislim, dobro, okej, ne, ne, Milane, okej, vidi, ajde, hoćemo završiti. Ja, dobro, 100% sam rekla, ako vi svi tvrdite, ja se stvarno ne sjećam toga, ali evo, izvinjam se, Ani. Javno, znam da nećeš prihvatiti, okej, tvoje, razumem i ja bi isto tako reagovala, tako da ti se izvinjam, a tvoje kako ćeš primiti, naravno. Čekaj, malo pre sam te pitala, Mina, da li... Ona dođe pa da pričaju, razumiješ, da ću se izvini. Devojci, ako je moja mama zvala, izvinila se, naravno da ću i ja da se izvinim. Naravno da treba da se izviniš ako ne stojiš iza toga. Ako si rekla što treba i što ne treba. Milan je krizi. Oni novinar. Pa, ima ona potrešnja. Ona da bude ovde realno. Ona je potpisana i onda... Vodi je kući onda, brate, ako je žalim. Pa vodi je onda kući. Pa imam pravo da zvali koga ja hoćeš mi ti govoriti. Jelena, reci mu. Neću ja ima Jelena ti kaže, kurva. Mina. Mislim, smiješno je to uvedi, nemam reći. Mina, da li se čujemo? Da, ne mogu da dođem na reći. Malo pre sam ti pitala vrlo konkretno da li stojiš iz onoga što si rekla o Ani Korać. Ti si rekla da. Stojim iza toga, a nisi želela da ponoviš. Meni to ne zvuči kao da nisi... Samo trenutak, nećemo paralelno. Meni to ne zvuči kao da nisi znala o čemu govorim. Sada kažeš da se ne sećaš. Podigli smo Milana jer je on razgovarao sa tobom. Mi smo gledali taj razgovor. Milan je potvrdio upravo ono o čemu govorimo. I ti sada kažeš da se ne sećaš i dalje da si to rekla. Ne, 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 nisam mislila za to, nego za profil kada sam bila govorila i kada sam davala taj profil, na to se odnosilo. A za ovo stvarno ne mogu da se setim. A kako ne možeš da se sećaš toga? Izvini, ja da kažem za nekoga... Zato što ne mogu da se setim ovde... ...da primim svoju koleginicu da je glupa, ja bi se toga sećala, zaista, da sam to rekla. A vrlo sam dobro s njom, družim se i tako dalje. Kako možeš takve stvari da se ne sećaš? Kako da ti kažem, zvuči suludo ovo što sada govoriš. Ljudi, moram da vam kažem, ono što izgovarate i prosto neke teme o čemu vi pričate i tekako su pod vrlo budnim okom i uhom javnosti. I prosto kada se iznesu neke tvrdnje o pojedinim ljudima koji nisu u realitiju posebno tog tipa, negde to je, jel tako, nečije mišljenje svakog od vas, dakle kada iznese bilo šta. Zbog toga se, a objašnjavam ovo, ne mešam se, nego objašnjavam da bi gledaocima bilo jasno zbog čega se sada na tome toliko potencira. To je kao da pitaš nabroj mi pet pevača i ti kažeš Ana Bekuta, taj, jel tako? Tako je da kažeš ne sećam se. A ne kažeš poneće se da sam nabrojala da mi je ta omiljena. Mislim, ne razumeš o čemu, šta te pitam? Pet devojaka na, samo molim te, pet devojaka nabrojati, među kojima je i Ana, i reći da se bavi prostitucijom. To nije ošte mala stvar. To nije mala stvar. Nisi ti rekla da su one pekarke pa si zaboravila. Ili ne znam, da to njih ne volim baš. Da. Kao to je nešto nebitno. Znači, to je vrlo ozbiljna optužba. Zbog toga te pitan kako je moguće da se takve stvari ne sećaš, a Milan je upravo potvrdio o čemu ste razgovarali. Ma ima i snima, ko sve. Jednom sam rekao da sam dobar sa Sorajom, kao što znate da jesam. I ona mi je rekla, mene ona ne zanima u životu, ja ovo što nisam ulazio ni čačkao. I nije tad pomenula, tom prilikom nije pomenula Anu, a znam da su Ana i Soraja dobre drugarice. Da, to mi ne vre drugarica, ali... Ali nije ona pominjala do tada uopšte tebe nekako u tom kontekstu. Ne, nego samo, mislim, više muka to sa tim pričama. Pa dobro, to s njom reši. Ponavljaju se, kako se zove, te iste priče. I onda sam se naljutila na Minu. Prvo iz tog razloga što zna i ona sama kako se zove, šta smo i kako smo prebile, da smo bile dobre. Onda me povredila ta priča i te laži, te gluposti. Pa me onda samo nije mi jasno
zbog čega i tako nešto izmišljene priče, stvarno, ali eto, zbog toga sam odlučila da više nemam nikakav kontakt sa njom i to je to. Mina. Ja bih vam prilikom rekao da se ukušaju na YouTube-u Jans od 0 do 100 fit ša. Najbolja. Nisam razumela Jacksona što je rekao. Ukucajte na YouTube-u Jans fit ša od 0 do 100. Važi. Hajde stvarno da ne remi. Ja znam Jacksona da ti želiš sada da odbraniš Minu i skreneš pažnju na neke druge stvari, ali... Ovo je samo s razlogom. Ali, ja bih žela Minu. Ja još rekam. Samo vi otkucajte to. Majke mi još kažem. Bare majte kad ti ja kažem, mene da ispustiš. Mogu ja da samo završim? Ne, majke mi još kažem. Mogu samo kažem. Mina, izvoli. Dajem reč Mini. Hvala. To... Pošto vi kažete da sam rekla, ja se stvarno ne sjećam. Mina, ne kaže niko da si ti rekla, ti si to rekla. Okej. Dobro, rekla sam, ali ne sećam se toga, niti se sećam tih 5 devojaka koje sam nabrala. Ja se sećam da smo imali intervju, ali stvarno se ne sećam ni o čemu smo pričali. Ja se sad javno izvinjavam. Molim, veliki plan za Minu Vraški. Pa to i hoću da kažem. Ne, i hoću stvarno da se izvinim. Ali ja se stvarno ne sećam. Znači, stvarno. Ne bi lagala, stvarno ovde ne bi lagala, ne bi pravila prvo sebe tolkim majmunom. To je to, želim da se izvinim svim tim... Dušice, društvo koje se druži s nama je isto društvo i meni je zaista teško zato što Minu mnogo volim, a sa mnom sam drug. Pusti neka njih dvije, znači ja sam super s oba dvije i društvo s kojim druži je zajedničko društvo. Tako da sam ja u veoma zajebanom položaju. Zato bi pustio, neka njih dvije, ima vremena ovdje, neka njih dvije izme sebe to ni delušno neko kako treba. Ne treba niko odmah koji se miješa. Mi će vada da ti budeš sa ove strane kamere, a ne ste. Pa onda, ti će odbilju konkuriše da mi bude u sljedećoj zadruzi partner na sceni. Šta da budim? To je završeno. To je završeno već gotovo. Nešto ti rekao da je Mica gotovo, mi za je postao pacifista. Dakle, reč je o tome da su iznešene neke stvari koje i tekako su ozbiljne. I prosto o tome se i pisalo i pričalo i to je diglo veliku prašinu u javnosti. Ogromnu prašinu u javnosti. O tome će vam, mislim, to već možete i sami da zaključite. Prosto nije sve jedno kada izgovoriš imena 5 devojaka i da to čuju i njihovi članovi porodice, prijatelji, deca i tako dalje. Tako da upravo zbog toga to komentarišemo, da li onda Mina povlači reči za sve ostale devojke za koje je rekla i koje je tada prozvala ili se ni jedne ne seća. Evo, ja ću da povučem sve to, ali ja se stvarno ne sećam, znači stvarno se ne sećam i povlačim sve što sam rekla i to je to. Stvarno, rekla sam, želim da se izvinim i to je to. Hvala Mina, hvala Ana.